I vrijeme za našeg sljedećeg gosta. Sa nama u studiju je Bogdan Krsmanović, koordinator Narodne kuhinje Budva. Ovog jutra imamo također jedan lijep povod za gostovanje, a to je da će Narodna kuhinja raditi i tokom ljetnjih mjeseci. Dobro jutro vama i hvala na pozivu. Dobro ste rekli, zaista se radujem što je to tako. Vi znate, naši korisnici su naši sugrađani koji žive negdje tu na ivici egzistencije i definitivno ovo i mnogo znači. Nisam ni sumnjao da ćemo produžiti saradnju i iz razloga znate i sami šta se tu sve izdešavalo što se tiče same opštine, ali ni u jednom trenutku mi nismo imali nekih problema većih, da kažem. Uvek tu postoji nekih trzavica koje su neznatne i to se dešava u svakom poslu, to je možda sam ja i navikao kroz posao i kroz struku, ali činjenica ovoga puta smo to lagano odradili. Juče je bio sastanak u opštini i definitivno smo dogovorili da i ovo leto radimo i trudit ćemo se normalno da damo taj neki kvalitet, da naše korisnike servisiramo na pravi način. Žalosno je što su sad visoke temperature i što je to u 12 sati ta podela od 12 do 1, ali nemamo nekih većih mogućnosti i nadam se negdje od jeseni da ćemo pokušati bar malo da to podignemo na viši nivo i mi smo evo ove godine, malo ću skočiti na drugu temu, imali fantastičan upis i mnogo znači našoj deci, znači nama kao profesorima, a normalno najviše korisnicima koji tu dolaze, koji konzumiraju hranu, jer mi kuvamo svaki dan delimo svežu hranu, možda bi moglo da bude za nijansu bolje, ali za sada tako je kako jeste. Moram da kažem da je dosta pristojno, ja sam obilazio neke kuhinje koje rade što se tiče naše države i definitivno vidim da mi to radimo vrlo onako na jedan profesionalan način, imamo te pakirice, dajemo vrlo korektno i za sada nismo imali nekih primjedbi što se tiče naših korisnika. I nekako punog srca čini mi se, jer kada vi pričate o tome, to se prepoznaje i osjeća. Pa dobro da kažem, to je prvo blagoslov mojeg oca Benedikta i ja to radim pod njegovom blagoslovu, znači nije neki interes u pitanju. Interes je zaista ljubav prema tim ljudima koji dolaze. Ja sam imao prilike da slušam te sudbine njihove, vrlo su teške i definitivno znam dobro šta znači njima taj obrok. I žao mi je što eto nemam više mogućnosti da im pružimo možda nešto više. Jedan čika se požalio, kaže pa možda bi trebao i neki kolač da bude, mi dajemo voće, ali sad nas je malo, znate, i definitivno period je raspusta. Trudit ćemo se u toku školske godine da to nadomestimo, ovaj deo koji sada nemamo, ali eto možda bi mogao neko iz privrede da nam pruži sad mogućnost ova dva mjeseca da nam doda nešto, ne mora, ali eto, možda bi lepo bilo, ali ono što je jako važno, ono što sam malo pre rekao, da je to sveže, da je kvalitetno, da su različite vrste mesa, da su obroci obilni, da su pakovani vrlo higijenski, moram da kažem, na jedan pravi i profesionalan način i da mi tu zaista nemamo nikakvih problema vezano za tu distribuciju. Opet kažem, 12 sati je, zaista je, moram da visoka temperatura vidite i sami, to su stari ljudi, dolaze sa raznoraznih strana, ali šta ćemo, tako je kako jeste, trudit ćemo se, kažem, od jeseni, da i mi kao škola učinimo nešto malo više, a možda će i opština, nadam se, kao i što hoće, definitivno da pomogne, da malo to relaksiramo i da to bude ovako njima mnogo bliže nego sada, što je, i mislim da će to biti jedna prava stvar, ali možda bi najbolje bilo ta želja da to traje i ta ljubav koja postoji i to je nešto što je zaista za njih vrlo značajno, a i za nas normalno kao ljude koji se bave ovim poslom. Rekli ste nezgodno vrijeme, da se nadate da će opština olakšati situaciju. Da li ste možda mislili na vozilo o kojem govorimo često? Pa da, Zorana, vi se sjećate uvek mojih ranijih gostovanja, ja sam uvek govorio o tome, stvarno je bilo razgovora o tome za sada, rekli su da nema uslova i shvatam da nema, znate, vidite i sami, radovi su čuda, nije to mala investicija, definitivno treba tu obezbediti nekog čoveka, mislim da eto, u nekoj bliskoj budućnosti ćemo mi to ostvariti, treba biti strpljiv, treba sačekati, ovo je treća godina, u stvari treća
već je leto kako mi radimo i kažem opet tako je kako jeste, ali dobro je da je tako. Ja sam bio u baru, kažem vam, bio sam u Podgorici, isto nemaju nikakvu dostavu i isto je to nekako malo skromnije nego što mi radimo, ali opet eto, ljudi su zadovoljni. Zadovoljni su kad znaju da neko brine o njima. To je ta empatija koja je vrlo važna i koja danas nema. Sve je manje i manje, sve se pretvorilo u neki interes i kažem, eto, ja sam srećan što sam deo te priče, takve kakva jeste, da jednostavno mogu da pružim nešto što je ovako vrlo značajno. Kad neko kaže, pa eto, jedan je obrok, pa jedan, ali taj jedan znači. Znate, kad vam neko kaže, ja nemam mogućnosti, ne znam, ta nadoknada koju prima je jako mala, da li je to penzija, da li je to neka socijalna pomoć, da li su neke druge vrste nadoknade u pitanju, ali znate, nije vam prijatno. Znate, kad vas neko gleda u oči, vidite da je nemoćan, da je bolestan, da je stari čovjek, da ima neku, da ima porodicu koju treba pružiti. Imamo ljude koji nose za šestoro njih, za petoro i tako dalje. Pa kad se to je kese na tovare, znate, to baš ne deluje onako prijatno. Ali opet sa druge strane, mi radimo nešto, kažem vam, trudimo se da to bude sveže, da bude obilno, da bude spakovano higijenski kako treba. I evo, 3 godine to stvarno funkcioniše onako na neki pravi način. Opet sa druge strane, opština to finansira vrlo uredno. Znate, mi dobijamo sve namirnice koje poručimo, su tu svakog ponedeljka i normalno mi nikad nismo imali problem da li nešto fali, da li nešto dodati, oduzeti i tako dalje, jer jednostavno je takav dogovor napravljen i to funkcioniše odlično i zaista sve pohvale. S tim što bi ja opet možda rekao da bi neko možda iz privrede ko se bavi, imamo sad dosta hotela, pa tu nešto ostane, pa možda bi se tu možda dodalo ponešto i bilo bi taj neki potpuni efekat, ali daće Bog malo pomalo i bit će to jako dobro. Pomenuli ste, svi to znamo, škola ne radi tokom ljetnjih mjeseci. Kako će zapravo biti organizovan rad narodne kuhinje? Da li to podrazumijeva da ćete morati da zaposlite kuvare? Pa da vam kažem, radi jedan profesor, znate, i pomoćnik. Evo sad se desilo da sam to ja, da i ja sam bio i prethodne godine, normalno. I radi učenik jedan koji je učio kod nas, završio 3. godinu i on dobija za to neku nadoknadu i mi smo se tako dogovorili da to ide onako sukcesivno i mi tu nemamo nikakvih problema. U suštini, šta je poenta te kuhinje koja postoji, to je da mi imamo namirnice koje, s kojima možemo da raspolažemo u toku čitave školske godine i da te namirnice delimično koristimo za nešto više što se tiče plana i programa naše dece, a s druge strane servisiramo korisnike i opet tu naša deca uče. Tako da definitivno spojili smo lepo i korisno, dali smo taj neki dobar efekat, nije to neki veliki obim posla koji opterećuje. Ja sad ne mogu da govorim da li bi ih bilo više. Sigurno bi bilo. Ne znam koji su razlozi. Ranije to bio mnogo veći broj pa se smanjivalo. Da li je tu papirologija u pitanju ili nešto drugo, ja to ne znam. I nisam se ni bavio sa tim. Ali činjenica ovo koliko dolazi sada je normalno onaj broj koji mi možemo vrlo lagano da servisiramo i to radimo. Ne traje taj proces jako dugo. To je jedno jelo, salata, znate i sami, hleb i bude voće ili u toku školske godine kolač, ali činjenica dovoljno sasvim da neko se ne preoptereti. Znate, od 9 ujutru krećemo do 1 negde popodne, kad se završi ta podela, mi se povlačimo i mislim da je to zaista nešto pristojno, ne optereti, a sad dodatno uvek čovjek može nešto da radi ako mu treba ili ako hoće. To su sad želje ili ne znam, mogućnosti nekoga, tako da u principu smo zadovoljni i što se tiče normalno tog dela vezano za struku, a i normalno vezano za korisnike, zaista smo dobili pravi efekt. Ranije smo isticali da je taj broj korisnika između 30 i 40, malo varira. U odnosu na druge opštine Crne Gore manje je, ali to svakako ne umanjuje značaj i potrebu narodne kuhinje. Pa dobro da vam kažem da je Sreće Budva je najbogatija opština. Definitivno i možda ne bi ni trebalo da bude, ali kad ih već ima, sreća je da se neko setio, znate, da servisiramo te ljude. U Podgorici ih ima 330. Mislim, tu živi pola Crne Gore, to nam je jasno. U Baru ima preko 250 i zaista ta u Baru narodna kuhinja čini mi se da je najorganizovanija. Tu postoje jedno udruženje žena, oni dobijaju određenu nadoknadu početkom godine
i to ovako valorizuju čitave godine uz normalno uz donacije, ali rade vrlo profesionalno. Čak i plaćaju taj prostor gdje se to nalazi, znate, i kuvara i tako dalje. Ja kad sam video organizaciju njihovu, to je kao firma. Vjerovali ne, ali oni ne posustaju. I svi njihovi korisnici su onako zadovoljni, vidim, dolaze srećni i oni prema njima se ponašaju kao porodica. Vi to jako lepo funkcioniše. Budva u odnosu na bar, u odnosu na Pljevljan, gdje postoji narodna kuhinja, u odnosu na Podgoricu, je najmanja kao grad. Ali definitivno mi imamo i najmanje korisnika. Kaže, možda bi bilo više, ja ne znam sad, postoje ti kriterijumi u socijalnom, kada neko dobija papire, kako se to dobija i kako se dolazi do narodne kuhinje. Ono što sada mi imamo, to je taj broj koji gravitira između 30 i 40. Toliko je koliko jeste. Mislim da, kažem, trebamo da postojimo i možda i malo šire da se to oplemeni i na neki drugi način, ali za sada je tako kako jeste i definitivno mislim da ćemo postojati dokle to god bude trebalo. E sad, da li će se to širiti ili će se smanjivati, daj Bože da se smanji u pozitivnom smislu, da svi ti ljudi imaju mogućnosti da sebi priušte onoliko koliko njima treba. Ali za sada, kako ja to vidim, vrlo teško, znate. Budva je skupa, ne samo budva, nego uopšte život je skup, znate i sami, i priuštiti takve vrste obroka je jako teško. Ono što sam ja video i što sam u razgovoru sa njima stekao, ali činjenica je jedna. Mi trudimo se da budemo onako prema njima i predusretljivi, da budemo i kvalitetni, da damo taj sadržaj onako kako treba i da jednostavno servisiramo na pravi mogući način. Rekli ste tokom gostovanja, od 9 sati krećete da pripremate obroke. Šta će danas biti za ručak? Obično petkom dajemo tu pastu bolognese, znate. I to je nešto sa čim završavamo našu radnu nedelju. Obično bude sveža salata, kombinovana, mešana. Kažem, hleb i obično bude neka vrsta voća. Trudit ćemo se da to bude sad u 2 dana, pošto nema kolača. Ali svaki dan imamo različitu vrstu jela, kao što sam rekao. Šta je sada možda ovako malo apel još jedan? Počeo je post, Petrovski post, nemamo ribe. I definitivno smo tu manjkavi za taj jedan obrok koji bi trebao da bude. Vidim da neki post, imamo ljude sa dijabetisom, imamo ljude koji su vernici. To su različite konfesije, neću sada kažem krivo da je samo jedna vrsta. I možda bi tu trebali sad nešto uraditi, znati, dodati malo. E sad, kad imate neki budžet s kojim raspolažete, morate da se uklopite u taj budžet. Nije lepo ga probijati, pa tražiti nanovo, pa ne znam ni ja stalno biti cukati na vrata. Ali, kažem, nadam se da će biti bolje i trudit ćemo se da to bude bolje i da jednostavno mi priuštimo njima sve ono što im pripada kao normalnom svetu koji živi u svakom slučaju. Ali odlična vam je ideja da bi ugostitelji zaista mogli da podrže narodnu kuhinju i eto, možda njihovo malo nekome će značiti mnogo. Pa slažem se. Znate šta, mi planiramo da sada renoviramo restoran. I kad to bude, ja sam planirao da mi napravimo jednu prvo donatorsku večeru sa svim našim korisnicima i svim ljudima dobre volje. Imamo ljude koji pomažu, neću da grešim dušu i da kažem da ih nema. I da ne zovu, i da ne donose. I najsimpatičniji je neki čikak tamo iz Pobora koji donosi sveža jaja. Zamislite, sveža domaća jaja, on donese nedeljno i mi to podelimo. Znate, da li ćemo ih kuvati ili šta ćemo raditi, ne znam. Ja sam pitao čak te korisnike koji dolaze šta da radimo, kako ćemo i tako dalje. I jednostavno ima ih i drugih koji dolaze i donose. Međutim, kažem, trebalo bi opet još malo dodati, još malo to podići na viši nivo i onda bismo zaista bili srećni mi, srećni korisnici i zaista bi to bilo jedna prava priča. Nećemo vas više zadržavati. Znamo eto, da vas čeka posao. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Pa hvala i vama što me zovete. Hvala puno što se brinete vi kao medijska kuća i vi lično. I činjenica, jako je lepo da svi pomalo, ono što ste vi rekli, nekome naše malo znači mnogo, da se svi malo pobrinemo. Jer to su opet ljudi koji mi srećemo svaki dan, koji jednostavno su tu sa nama, žive, a opet nemaju mogućnosti da priušte sebi ono što treba. A opet se radi samo o jednom obroku i mislim da bi to zaista bilo jako lepa priča. Hvala u svakom slučaju. Hvala još jednom.